Zašto luksemburški mediji izazivaju građanski rat u Srbiji? Zašto je Luksemburgu toliko stalo da izazove nemire u Srbiji? Parlament za lament, odnosno za oplakivanje. Jer šta drugo reći ako se u Skupštini tokom čitave sednice ponovo targetiraju profesionalni mediji N1 i Nova. U očima vladajuće većine, mi koji u njima radimo, pokušavamo da izazovemo ni manje ni više građanski rat. I još svašta nešto. I uzalo Šolakova pešadija, pokušava ovde da zamagli situaciju. Ali onda kada se gazela pojavi pred njihovom kućom, medijskom, e onda tu nastaje problem. Onda je tu vriska, piska, čupanje za kosu. Evo, došli su nam ispred N1, neko je došao da protestuje, ne znam šta je tamo radio, to apsolutno nije ni bitno, ali tri dana već jašu na tom talasu ovi Šolakovi aktivisti, odnosno ovi njegovi botovi, Mladen Savatović, Sovljanski Branislav. Dalje kaže, mi targetiramo novine i tako dalje, njihove novine. Ja ponovo samo čitam ono što su te novine objavile. Dakle, nisam im ja rekao ovo da objavim. Očigledno su Vučiću karijere Vulina i Gašića mnogo važnije od mira u Srbiji i zahteva velikog broja građana. Vi pravite građanski rat zajedno sa ovim medijima i to nije teorija zavere, ni Štazija, ni NKVD-a, ni OZNE. Odgovorili su i oni koje naprednjaci lažno optužuju da stoje iza medija United grupe, opozicioni poslanici koji su podsjetili na prekjučerašnji upad dostojnih Srbije na privatni posjed televizije N1. Ja vas pozivam na umerenost i odmerenost. To se već događa. Dakle, vaši napadi na Novu S, vaši napadi na N1, vaši napadi na objektivno, profesionalno i nepristrasno novinarstvo već je uslovilo protestima pred tim kućama. Šta hoćete? Da otvorite lov na novinare? Hoćete li da neko nastrada? Hoćete li da neko bude fizički ugrožen od tih ljudi? Šta hoćete i šta je smisao onoga što vi radite? Šta je tim povodom preduzeo MUP? Zašto policija nije došla na poziv ljudi iz televizije N1? A kad se nije govorilo o našim medijima, pa govorilo se o svemu, često i vikalo. Vidimo dva poslanika narodna, jedan je Miloš Francuz, predsednik čak stranke, u uniformi, pored njega je opet drugi, ovaj bradati narodni poslanik koji drži automatsko oružje, oni su na strelištu, pucaju, pritom ova fotografija neodoljivo podsjeća na fotografiju ubice Koste Kecmanovića sa njegovim ocem. Zašto trpimo ovog bolesnika ovde svi zajedno danima? To tako izgleda, zašto, dobri kolega Jovanović. Zašto dozvoljavate da li stvarno ovoj oboleloj osobi? Ajte da u eter kažem, sram vas bilo kolege, da li je ovo slika iz parlamenta Srbije? Gospodin Ćuta napustio sednicu i ja razumem da on verovatno ima bolove kad izlazi iz kafane nekomu stao na ruk. Ja imam utisak da ako biste vi danas imali bič, da bismo mi ovde iz opozicije svi bili crveni i krvavi. Jer vi tako vodite ovu skupštinu i to je stalno, to je konstantno. Što se tiče vaših utisaka, šta bi bilo da ja držim bič? Ne znam kako mogu da vam pomognem sa vašim utiscima. Neobično to zvuči. Uzgred, budi rečeno, bilo je tu i zanimljivih izraza koje svakako ne očekujete da čujete od predsjednika Skupštine. Što je, by the way, opet zloupotreba prava na povredu poslovnika. Oficir Marko Novičić, komandni štab televizije Nova.